Mali Marko. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li kod vas može da se kupi perika? Može. Jel imate neke čupave perike? Kako mislite čupave? Pa da budu baš velike i da budu najčupavije što imate. A mislite na neke perike za maskembal ili tako nešto? Pa ne, meni treba za perika za mog Radoša. Pa sad ne znam kako mislite čupave, Marko. Pa sad ću da vam objasnim. Ja sam svim drugarima u školi rekao da imam Bernardinca, a u stvari imam retrivera. Dobro. Sad hoću da tom retriveru kupim periku, pa da svi misle da je to Bernardinac. Pa nemamo perike za pse. Pa kako nemate? Pa nemamo, nije istog oblika pseća i ljudska glava. Ali Radoš ima istu glavu ko moj ujak. Pa znam, Marko, ali nemamo takve čupave perike. Nemamo takve ko što tebi treba za kucu. Jel imate neke sede? Sedu ja mislim da imamo. Pa ja bi možda uzeo tu sedu, pa malo da raščupavimo gelom. A ne može da se raščupavi zato što je to perika od veštačke kose, na nju ne sme ništa da se stavlja. Ali meni treba samo jednom da mu ja stavim dok ga odvedem u školu, pa ću posle da je bacim. Pa nemoj, pa zašto ne odvedeš retrivera u školu, ne treba ti Bernardinac. Ali svima sam rekao da imam Bernardinca. Pa reci da si ga zamenio za retrivera. Sad će ispasti da lažem. Pa neće ispasti, ali mi perike takve ne prodajemo. Mi ćemo sad da se pozdravimo, a ja ću da dođem popodne kod vas sa psom, pa da vi probate perike na njemu. Ne smemo mi psima perike da stavljamo. Ali nema on buve. Pa nema veze što nema buve, ali ne smemo da uvodimo pse u lokal. Ali ja sam go šišao. Kako si još išao retrivera? Makazama. Pa ne šišaju se retriveri. Ovaj moj se šiša. Takve perike možeš da pogledaš kod Kineza. Znači da tražim perike za pse kod Kineza. Marko, nemamo perike za pse. Uz osmeh.